E, mama, otišao sam do grada. A daj, mama, svi me čekaju. Prvo ćeš ti da naučiš nešto, pa ćeš tek onda da ideš u grad. Okej. Naučit ću nešto. Ha. On će meni u grad. Okej, posljednji put. Okej, to je to. Mama, naučio sam nešto, odo u grad! Kako je tako brzo sve naučio? Ne, ma, nja!